I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Subnautike. Nismo isto jedno vrijeme duže vrijeme nismo igrali ovu igru. Vidim da ima nekih promjena, ovo na primjer nije bilo kako letimo sa kapsulom, kako nam eksplodira naša aurora. Opa, tu će sad nešto desiti, neki osjećaj. Evo ga, znao sam. Oba, lete stvari po... Dobro je. Nije dobro. Ništa, dobili smo po tintari i sada ćemo negdje da se probudi. Opa, gori vatra, sad nama. Dobro, znači moramo da ugasimo vatru, verovatno. Eno ga, ovaj, za gašenje požara. Evo nam ovaj, vatre ispred nosa. Evo ga, preuzeli smo left mouse button, dobro. I... kako... right mouse button, gasimo to. Super. Uspeli smo sve da ugasimo. I sada on uzima ovaj neki nešto, PDA. Booting emergency mode, dobro, loading, ajde lada, nisu, mogli su SSD hard staviti ovdje u ovog. To malo brže loaduje, ali da. Ha? Šta je log? Voice log. Da, to me ne interesuje. Šta ja imam? Imam samo ovo. To mi sad u suštini ni ne treba. Kako se tab, jeli? Tab, tako je. I sa left mouse button otvaram, zatvaram. Nisam nešto gladan. Ovo ću da ostavim. I idemo odmah napolje da skupljamo stvari. Idemo doli, uopšte možemo ovdje nešto. Ovo tu gore, ovo tu na. Znači ja mislim da mi u suštini ništa sad ne može. Time, T3, hour, dobro. Znači ništa u suštini ne možemo dok ne izađemo napolje. I evo ga, dobro poznata naša vodica. Break limestone, ajde break hoćemo. A pa šta smo pokupili? Titanium. Prvo pa titanium. Stani. Bumerang. Stani. To, uhvatili smo bumeranga. Bravo. Nego, gdje je onaj limestone? Sad sam vidio tu još jedan. Sad sam ga vidio, bre. Evo ga. Daj to da polomimo. Ne znam šta. Opa, jednoga kristal čini mi se. Šta je ovo? Koper, to. Koliko su zvukovi. Nao sam, pa da, nemam vazduha, nemam ništa. Znači, čekaj, šta je meni trebalo ono? Staklo i titanium, jeli, za bolju flašu. Dobro, evo ga odmah. Tri titaniuma. Tri titanijumu sam odmah pokupio i sad bi mi trebalo malo kristala da bih napravio to staklo. Ili mi kristal treba za flašu? Nem veze, nem pojma. Ali ćemo pokušati da pokupimo makar još... oh, trebao bi... bumerang. Oba! Oba! Kakva sreća! Kakvi refleksi! Idemo i gljivu smo jedno pokupili. Nema veze, ne trebaš nam sada. Znači, pokupili smo 2-3 ribe, pokupili smo ovu za piće. Stani da pokupimo mi još jednu za piće. Vode nikad dosta. Evo ga, još jedan kristal, bra. Bra. Da imamo da pokupimo na brzinu još jedan kristal, ne bi loše bilo. Eno ga, još jedan kristal. Eno ga, još jedan kristal. Dobro, 10 seconds. Izdržat ću, hoću, izdržao sam, nisam uzao pu... što je ovo bilo? Kakav je to zvuk bio? Jesi ti gušiš možda? E! Tako, sad smo nakupili svega, idemo sad da vidimo. To, idemo u naš life pod. Idemo da vidimo šta možemo da kraftamo. Opa, 7 stvari. O, to pre nije bilo. Znači idemo, prvo nam treba tools. Ne treba mi to. Meni treba equipment, meni treba tank, znači... dobro. Znači idemo ovako. Prvo da pretvorimo metal u titanium. Može. Ali imamo još jedan? Imamo. A, titaniuma na bacanje. Dobro. Onda idemo da napravimo jedan glas. To. Još jedan možemo. Ma može odmah dva. Stakla da mi napravimo. Dobro. Onda napravimo... filtered water jedan. I moramo da jedemo, jeli, gladanje. Cooked boomerang. Ajde, može jedan cooked boomerang i može jedan cooked ovaj pepper.
Trend is consistent with ongoing degradation. To ne mogu, nemam. Sad mogu napraviti. Flašu jednu. Opa, idemo odmah na 75 i napravit ćemo još jednu flašu odmah. To je znači na 105 nam je ovaj oksigen, to je ok. Floating air pump. Floating device pumps air into pipes and... To meni sad baš ni ne treba. To meni trenutno nije potrebno. Sad bi meni trebao nož. Da imamo mi šta meni potrebno za nož. Silikon rubber. Za silikon rubber mi treba... Creptive seed cluster. Dobro. Idemo to da pokupimo. A prvo ćemo... Čekaj, idemo tab. Opa, cooked boomerang. Da ga mi pojedemo. I može i pepera odmah. I može odmah da ovo popijemo. E. To je to. I da ostavimo ove stvari odmah u ormarče. Ne! Šta sam radio? Nema veze, sa desnim klikom se prebacuje. Jedna flaša tu, aha, a jedna mi je na me, dobro. Znači treba mi silikon rubber, znači treba mi onaj cluster seed, a to ja mislim da se ovdje nalazi. To ja mislim da se ovdje na... Otkud ti? To dobro, ajde beži. To ja mislim da se ovdje nalazi. Eno ga, ono svetleće ja mislim da je. Moglo je biti malo bliže, ništa se ja ne bi naljutio uopšte. Ali nema veze, idemo do tamo, nekako ćemo uspjeti stići. Moramo pokupiti par cluster seedova. I ja mislim da u našem ovom life podu imamo nešto pravi medical. Neka čuda. Treba će nam malo više ovog silikon rubbera, verovatno. Šta je sad? Rekla je nešto? Jesi rekla šta ba? Nije. Čini mi se da nije. Ajde, plivaj, brže. Zašto tako sporo plivaš? Ali imaš ti neko brže plivanje? Držim shift, držim sve. Ctrl, nije. Alt, nije. Space, sa space ideš gore. Pa i morat ću malo gore, jer ovaj ovdje me... Ako me još jednom čapi, a čapit će me, umreću. Ulazi u brod. Ovog će se morat rešiti. Čak stan, evo ga, tu je taj. Aba, sad ćemo mi to da ishasniramo. Dobra. Cluster seed, daj da napravimo silikon rubbera. Lubrikant, ne, treba mi silikon rubber. To. Treba će mi vjerovatno jedan dva komada, tako da odmah ćemo napraviti. Može li tri? Pa može tri. Maši. Lubrikant će mi isto trebati, ali ne sada. I da vidimo onda šta mi treba za nož. Ne, equipment, tools, titanium. Znači jedan titanium, tog imamo. Tog imamo. Gdje ovdje imamo vode. Odakle, meni filtrirane vode, toliko se ja napravio, toliko filtrirane vode, dobro, ne veze. A, to je bilo, ja mislim. Hrane mi treba, ribe su tu, a, ajde tebe ćemo ostaviti ovako za posle. Da ćemo još ovaj jedan flejrovi, dobro, to mi ne treba. Da vidimo sad, da napravimo mi, meni, nož, bra. Na keca ćeš taj, dobro. Ne treba mi još jedan nož, nego bi mi sad trebao... To, peraja, bravo, vidi, imamo nešto sporo meni pliva. Znači imamo peraja, imamo tank, dobro, sad bi mi dobro došao ovaj... Silikon rubber i onaj fish, ja mislim da imam taj jedan fish. I daj da napravim još jedan silikon rubber, dobro. A vidimo. To. I sad. Gdje ga je? Evo ga. Dobro. To mi isto treba. Jako dobra stvar. Ajde, izvadi. Dobar nož.
ne vidi se, uglavnom tu je, u rukanama je. Dobro, znači, uzeli smo nož, sad bi nam trebalo da krenemo da popravljamo stvari, jeli? Sad bi nam trebao ovaj repair, znači treba nam magnezijum i crash fish powder. Za magnezijum nam treba, ja mislim, so. Znači, treba da nađemo one crash fishove i treba nam so. Ovo nije napravilo novi ovaj ništa, ovdje se ništa ne dešava. Ovdje se isto još ništa ne dešava, znači moramo prvo da popravimo. Nego imamo mi problem s onom ribom, jeli? Ona riba nama tu džuska. Uglavnom moramo da nađemo one crash fishove. To su vam znate one ribe, one što onako eksplodiraju kada naiđete na njih. Eno je jedna, čini mi se. Da si ti? Ona to odletela na pogrešnu stranu. Ajde. Zeznula se ribice. Ovo je samo da je tu... Ne. Egg. Pa ne treba mi egg. Treba mi crash pal. Opa, evo ga još jedan. Još izletet? Oće. Izletet će samo da nas ne... Jo, znao sam, dobro. Dobro, uspjeli smo makar malo pobeći, ni nas. Ne diraš me. Znači ovdje crash powdera nema, ovdje crash powdera nema. A boga mi, ni ovdje ga nema. Znači idemo ovako. Šta je sad? Zašto je ovo tako sporo? Dobro, izbacilo nas je. Ali uglavnom crash powdera nismo na... Uglavnom crash powdera nismo dobili. Idemo. Što je ovo? Dobre, ne napada nas ništa. Idemo da napravimo još jedan pokušaj. Što je ovo? Sea glide fragment. Aha, da, to mi treba onaj za... Znamo ono čudo šta je, kako se zove. Ne znam kako se zove, nego znam šta mi treba. Calculating risk assessment, death by malnourishment, 7%, by physical injury, 11%, by exposure to radioactive crash site materials, 19%. If the drive core is breached, probability of death increases to 65%. Ta mi napriča bre sve ovo, nego daj da se ja malo healam. To. Ojaj, mi sad, znači, uopšte nije bilo potrebno. Ali nema veze. Pitao sam se ja malo healo. Gdje je ono ostalo? To. Znači treba bi malo popit vode. Ajde, ovo ćemo ostaviti. Ostavit ćemo ovaj kvarc ovdje. Ostavit ćemo olovo i titanium. I idemo dalje. Pio sam vode, healo sam se sve. Moramo da nađemo taj crash powder. A u stvari mi treba i ovo za skeniranje. Da mogu da te fragmente skeniram. Čekaj, stani, da imamo šta meni treba za to. Skener. Znači, jedna baterija i titanium. Za bateriju mi treba... Gde je baterija? Ne, power cell, baterija. Mi treba koper i dva acid mushrooma. Čekaj, koper sam pokupio jedan, imam jedan acid mushroom. Brrra. Znači, idemo da pokupimo... Još jedan acid mushroom. Samo ćemo jedan uzeti. Da ne bi tamo gomila, ali ovako nemamo nešto mnogo prostora. Napravimo mi taj... Tu bateriju. Znači treba mi dva acid mushrooma, treba mi ovo. I treba će mi jedan titanium, jeli, posle za... Da ćemo da vidimo. Znači ovako, ajde prvo bateriju. To. I sad smo napravili bateriju, sad mi treba, dobra, skener, prava stvar, prava stvar. Hajde da vidimo, jer ipak kad napravimo Sea Glide,
mnogo će mu se brže kretati. E sad, sam još treba da nađem gdje je bio taj Seaglide fragment, gdje sam ja to našao, ljudi. Mislio sam da je... ovi ako me... ugušit će me. E, to, o tom vam pričam, pogledajte vi to što su oni razbacali. Ovdje nije. Ovdje nije, tu imam svega dobrog, isto, još, plus. Hajde idemo da provjerimo ovdje šta je. Ništa, znači, čak idemo sa skenerom. Skener, ništa. Opa, evo ga nešto, a? A je, baš je ličilo na nešto. Dobro, evo ga, so. To, treća mi još soli. Stani, moraš ti skenirat nešto tako. Ovo nema ništa da se skenira. Kakva glupost. Ni boks, ni ništa. Lab counter, ajde. Sa desnim klikom skenirate, dobro. Ajde sam požuri, tu mi leta neke ajkule, nije mi baš sigurno ovdje s tobom tu da se zezam. Hoću da nađem ovaj Seaglide fragment. Ajde, postavljamo ovo da obiđemo. Taj Seaglide fragment. Dobro, new blue... što je ovo? Ne znam šta je. Taj Seaglide fragment ko da mi ovdje ovako negdje bio, jeli da sam izašao? Dobro. Evo ga, uzimam. Vazduh. Šta je sad? Uć! Jedva ja stigao do vazduha, dobro. Nego, taj Seaglide fragment, gdje je to bilo bre, meni to treba. Naprijed ćemo ovako krug. Stani, zašto ja ovako sporo plivam? Sam ja stavio? Pa ja sam stavio. Evo ga. To. To mi treba. Bra. Da li je to ceo Seaglide ili samo jedan deo? Jedan deo. Treba mi još jedan. Znači dva sam pokupio. Dobro, sad imam so. Mogu praviti magnezijum. Što je ovo? Lime stick, dobro. Bežim. Ništa ljudi, ja mislim da bi bilo to... ništa je ovih kamenja ovdje. Ovo je pravi, eno ga so, trebam još jedna so. Ovo je pravi raj ovdje. Svega dobrog možemo naći. Sad ne bi još loše bilo kad bi još jednog onog... kad bi se oni sad pojavili, znači ja mislim da ja moram isto izaći ono kao u fazonu iz ovog bioma da bi se ponovo stvorilo ovaj, da bi se oni ponovo pojavili. Tamo će nešto se skenira, vamo ima još nešto, ništa, idem ja, bežim ja u svoj life pod. I vidimo se onda ljudi u sljedećoj epizodi, do tad budite mi pozdravljeni i ćao ste!